Pa ako zaboraviš, vrlo lako može da se desi. Bile su one stare priče da je lik bacio hard disk na kome imao bitcoine, pa išao da traži tamo, da pretražuje đubrište celo da nađe, a imao puno, ne znam koliko priča, već 10.000, ne znam, 100.000, tako da ima dosta tih priča o gubljenju i, znači, obriše ti se računar, nisi sačuvao private key, nema nazad. Zato kažem da je taj deo vrlo darvinistički. Nemaš ti nikog da zoveš, molim te, kao pogrešio sam, daj, vadi me. Nema neka služba da ti vrati šifru. Nema, vadi me, nema, u problemu sam, nema. Ali to je onda dosta rizično, ti možeš bukvalno celu svoju ušteđevinu kvarom hard diska ti izgubiš. Jeste, ali ti možeš da sačuvaš private key na papiru, na e-mailu. Mislim, ne bi na e-mailu, nije baš pametno, možda ti hakuje mail, ali negde na više načina, naprimjer, možeš, kažem, na flash drive-u, pa to da čuvaš, ne znam, u nekoj banci, u nekom sandučetu. Znači, ima više načina kako možeš da se obezbediš. Ali opet, meni se i sviđa što je odgovornost na tebi. Znači, ne daješ nekom trećem licu da brine o tvom novcu. To treće lice pobegne, pukne banka i ti šta ćeš, ništa. Bolje ovako, sam kriv.